Ovo vam priča, mislim, znači ja ne... Završi to, već je, on ne zna gdje me guca. Kaj ste pazari? Pijan on, pijan on kod zemlje. I treba da napravi obračun. Napravi obračun, znači, te švabe. Dođe gazda i kaže, gazda neće vam više raditi. Dobro, ovako kao rad. One švabice stare kažu, ne, ne može niko drugi, samo Peta. Samo je sad. Peta, a Peta ga zvao. Ja sam zvao Peta, Toni, yes. Jup. Imao sam više imena. To Jup. Kaže Peta. Jup. Samo kaže Peta. Samo Peta. Ne može niko nas da služi, samo Peta nas služi. I jebi ga na stolu i realno ako je cifra od 300, ne znam, nečega, maraka, onda jednu 500. Ma počasti. Ma je, naš tako nije. Naš taj nima tu. Ko večeras su? Ovo večeras kaže koliko je. Ovo ti kaže 300, on kaže dobro 500. Ideš na sljedeći tur, 300, 500. A to su pare, klepa je. Ja sve popio. Znaš šta, ja dođem... Ajde, na hokej skoristio. Ja dođem u 2 sata kući. Dođem kuće, kapana otvorna pored mene, pored moje kući. Ja. Čekaju. Otvorili mure i čekaju mi. Čekaju ga, da se dozdravi. Značno je, znaju da Mišel da dolazi sa ljudima. Ja sam potrošio. I popitao, evo. Znači njega fata, on fata jedne, njega fata drugi jas. Tako je, prije nego što uđe u kuću, njega ufati ovaj Mišel komisija. Samo osobi ga vataju. Ufa, znači, slabama njega Mišel ufati. Ali, da vam kažem. Odvede u moj bar, ja malo. Nije on mogo, nije on mogo ni trećinu. Ja. Odemo mi kod njegovog, kako se zove,